Savez pčelarskih organizacija Srbije i udruženja Apimed Srbija dogovorili su prvu saradnju tako što će zajednički izraditi registar Api Komora. Ova dva udruženja imaju za cilj da što više afirmišu api relaksaciju i apiterapiju, a posebno inhalacije vazduha iz pčelinje košnice. Zato je došlo do usaglašavanja da zajednički formiraju listu API komora na području Srbije objavljeno je na sajtu Saveza. Jedan od razloga za formiranje registra API komora je bolja informisanost o primjeni API komora u preventivne svrhe API relaksacija, brza revitalizacija odnosno oporavak nakon fizičkog ili umnog rada, podrška u toku postojanja nekog oboljenja, saveta u vezi dužine i učestalosti inhalacija za određene namene, informacija o kursevima za što kvalitetniju primjenu i korišćenju, češanje apikomora, prvu pomoć, dezinfekciju sistema za inhalaciju, razlog je i redovno obaveštavanje o potrebnim radovima na apikomori pre otvaranja sezone i na kraju sezone inhalacija. To se odnosi i na kontrolu košnica i legla kao i kontrolu aparata, odnosno sistema za inhalaciju i filtera. Nabavke potrebnih aparata za što efikasnije funkcionisanje komora za inhalaciju vazduha za prvu pomoć, za praćenje efekta api relaksacije, aparat za pritisak, pulsni oksimetar, peak flow metar je takođe razlog izrade registra. Pokretači ove ideje, Savez pčelarskih organizacija Srbije i Udruženje Apimed Srbija navode i da su razmena iskustava pomoć za ostvarivanje saradnje sa lokalnim domom zdravlja, turističkim agencijama i drugo prikaz rezultata rada na domaćim i međunarodnim skupovima, apiterapeuta i lekara, širenje ideje o korišćenju apikomora i apiterapije uopšte, formiranje bulevara apikomora Srbije radi bolje koordinisane promocije, takođe razlozi za izradu registra. Prijevu za izradu registra apikomora šaljite na mail spostačkakancelarija